šta je agnostik? Čuo sam, ima, kaže, ja sam agnostik. Okej, okay. To je, znači, osoba koja u svom pogledu na svet zaključuje da je nemoguće da nešto znamo. Dakle, možda ima Boga, možda ne ima Boga, ja ne znam i ja ne mogu saznati. Agnostik. Dakle, gnosis je znanje, znači osoba koja ima takav jedan stav. Spomenuo sam tog mog kolegu. Interesantan je bio sagovornik, vrlo inteligentan, komunikativan i nekih 6 meseci smo razgovarali o tome da li možemo znati istinu i obratio se čovjek na kraju, imali smo zajedno molitvene sastanke posle, ali mi je ostao u jednoj uspomeni kao tipičan stereotip agnostika. Agnostika. Koji je pozitivac agnostik. Ja želim da kažem da svaki pojam ili svaka devijacija, bolje reći kopija, ucrpi od nekog originala. Ne možete imati kopiju bez originala. Znači, tako da i agnostik u nekom smislu ima tu logike zašto oni misle da ne može se saznati o Bogu. I istina je, našim intelektom mi nikad ne možemo da dokučimo nešto o Bogu. To je istina. Ali zato je Bog sebe objavio i ta objava je zapisana u Svetom pismu i mi možemo da pročitamo i da saznamo. Da stvarno nemamo Svetog pisma, vrlo bi teško mi diskutovali nešto o Bogu. Jednostavno, zato se Biblija i zove kanon. Ne znam, čuli ste kanonsko Sveto pismo. Kanon je u stvari grčka reč za palicu za merenje. Ko sad kad bi rekao metar, pa to je palica za merenje, i sa njom se meri. I mi znamo da ako nemamo etalon za meru, kao što je metar, mi jednostavno ne možemo pričati o dužinama. Kad ne bi postojao etalon za metar, kako bi mi merili nešto? Kako bi mi pričali? Ja kažem, ovo je stoje 10 metara. On kaže, ovo je stoje 1 metar. Ako mi nemamo čime da merimo, možda je on u pravu, možda sam ja u pravu, možda niko nije u pravu. I to je agnostički pogled. Ne možemo mi to meriti. Ja sam se jednom šalio, rekao, kad bi svako imao svoj metar, znate ko bi imao najmanji? Trgovci. Hoću 2 metra tepiha, može. Zna se ko bi imao najmanji. Tako da, jako je bitno da imamo merilo. Mi sad znamo, merilo za dužinu je metar, za težinu kilogram, za zapreminu litar. Ok, koje je merilo za moral? Koje je merilo za etiku? Koje je merilo za pobožnost? Ako kažem nemamo, onda nemamo šta da pričam. Svako ima svoju etiku, svoj moral, ali onda smo u vrlo opasnoj situaciji, jer neko možda zaključi da je skroz etičko da mene opljačka. Ja sam vrlo nebezbedan u državi ako ne postoji neki etički moral i tako dalje. Tako da ja smatram da Biblija je ta koja može onda proceniti. I ako to mi počnemo da negiramo u vrlo opasnoj situaciji, odnosno mi već vidimo taj uticaj odbacivanja Svetog pisma kao zadnji autoritet, gde mi, evo, vi stariji pogotovo, za nešto što se danas kaže da je normalno ili moralno, vi znate da pre 50 godina svako bi se zgrozio na tako nešto. Sad, da smo mi napredovali, da smo nazadovali, meni se čini najviše, znate koji je to efekt? To vam je efekat termometra. Ne, efekat termometra, znate termometar? Ima onu, da li alkohol ili živin termometar, i sad ovo u odnosu na temperaturu uvek ide tačno, ako je toliko stepeni, ono će doći do ovde. Ali je problem sa podeocima iza. Šta se desi ako ja uzmem onaj papirić, pa ga malo spustim? Odjednom, ovde na -5, meni papirić kaže da ovde +10. Ja se smrzavam, ali je +10. Nešto neštima. I meni se čini, kad gledam ovaj moral oko nas, predstavljanje u državi, meni se tako čini. Neko mi kaže, to je sve u redu, a ja se smrzavam. A neko pomerio papiriće. Pa, neko pomerio papiriće. Tačno. A neko kaže, nema uopšte papirića, ti koliko kažeš? Tako da, agnosticizam ima smisla ako ljudi odbace da postoji neki etalon, onda to ima smisla.
sve je to relativno, nemam pojma, ja nemaš ti pojma, svako ima svoju istinu i tako dalje. Premda današnja filozofija sveta dosta ide u tom pravcu, svako ima svoju istinu. Imamo jedan komentar koji nam je jako drag. Komentar kaže, nema pitanja. Predavanje je korisno i razumljivo. U potpisu pravoslavac, tako da hvala Bogu. Hvala. Drago nam je, drago nam je. Jedno samo još pitanje, ako može kraći odgovor, ako može, dobre, na ovo pitanje. S obzirom da pitanje kaže ovako, da li postoje u istoriji srpskog naroda neka imena ljudi koji su bili bliski protestantizmu i koji su mislili na protestantski način? Poznatijih ljudi. To je moje bilo. Ja. Uz? Poznatijih ljudi u istoriji srpskog naroda, poznatijih ličnosti koji su narodu poznate. Da, da. Pa ja sam pomenuo već Nikolaja Velimirjevića, koji je, znači, propovedao totalno na protestantski način. Prvo na narodnom jeziku, ne na staroslovenačkom. I ja sam jednu baš slušao zapisano u Beogradu i to se znalo kad on dođe iz Čikaga u Beograd, u taj stan, to bude, ljudi sa svih strana dođu i on je propovedao na način kako mi propovedamo svake nedelje. Znači, uzimao je Sveto pismo, tumačio ga, koristio primere iz naroda i tako dalje. Znači, nije uopšte radio na takav jedan način. Tako da on baš ovako, kao je episkop pravoslavne crkve, bio jedan vrlo blizak prema tome. Naravno, imao on i svoju kritiku na neke stvari od protestantizma koje je vidio i koje mu se nisu sviđale, ali imao je i stvari koje je pohvalio i koje je usvojio u svoj život. Ja bih rekla, otvorena ovako pred svima, ja sam ateista, ali mi je veoma drago što sam bila večeras ovde. I nama je onda drago. I drago, da. Radnik, divim se vašem predavanju. Hvala. Ovo što je gospodin Rekolje koji je napisao, jasno, razumljivo. Nije mi bliska taj deo, da kažem, teorije, ta tematika. Živimo u društvu kad nemamo vremena mnogo da čitamo, nego nakon što pokupimo sve i svašta, što se družimo sa prijateljima, pa nekako nešto čujemo. Različita mišljenja cenim, volim. I onda mi je interesovalo baš zato što se ovde živa reč je nešto što je najlepše. I mnogo razumljivije nego kad čitamo, pa nema ko da nam pojasni. Inače, pitanje koje sam imala, to sam čula ovde od vas i mislim da sam večeras na pravom mestu u pravom društvu. Žao mi je što nisu došli i neki drugi, pogotovo neki što su zabranili dolazak tamo gde je bila sala možda veća, gde možda bi došli više ili da kažem, da ne vređam ovaj ambijent, ali da možda malo kulturnije, bez uvrede ovih domaćina koji su dali od srca, hvala im. Jeste, da. Jedna poruka, bilo je dobro, Duhom Božijim vođeno i da bude češće ovde u Kačarevu. Mi se nadamo i potrudit ćemo se da bude češće ovde u Kačarevu. Evo, 2 sata ističe za 10 minuta. Taman toliko nam je još potrebno da se još jednom zahvalimo našim govornicama na njihovim iscrpnim odgovorima. Možemo ih pozdraviti još jednom sa jednim aplauzom da ih počastimo. Takođe, želimo da se zahvalimo Elion ministri i Sašku, hvala ti Saško što si došao i što si ovo sve zabeležio. Želimo takođe da se zahvalimo Crkvi Božjoj iz Beograda, Crkvi Božjoj iz Sremske Mitrovice. Zahvaljujemo se što ste došli i što ste podržali na posebnoj, i sa zakuskom koji ćemo posle da imamo. Takođe želimo da se zahvalimo i hrišćanskom udruženju HUB iz Opova. Jedan aplauz i za njih, molim. Želim da se zahvalim svima vama koji ste došli, koji ste učestvovali u ovoj tribini i želim da se zahvalimo nadasve Bogu i Crkvi Božijoj u Kačarevu kroz koje je Gospod ovo uspeo da realizuje. Uz molitvu da nas reformira. Slažem se. Zahvaljujemo i njima. Jedan aplauz i za njih, a aplauz ide i slava ide Bogu. Za kraj, imajte prijatno veče.
Imat ćemo muziku, ostanite da se poslužite ovde uz prijatnu zakusku, malo da se okrepite i vidimo se neki drugi put na nekom drugom događaju, bit će još događaje, a nadam se i tribina sa korisnim temama. Prijatno i doviđenja.